Should we get this brand? Yes, that's a good one. Let's check the next aisle. All right, lead the way. U prodavnici svetla su od hladnog belog leda. Neko pita za karticu, a niko me ne gleda. Imate li pin, glas dopire iz mraka, kao posljednja molitva nekog starog đaka. Traže moje ime, traže neki trag, a ja samo želim da nađem put kroz mrak. Potvrdi identitet, pritisni da. Sve što sam bio sad je šifra skrivena. Sve što sam voleo u oblak su stavili. Samo su naše duše, čini se, zaboravili. Stiže poruka na telefon, tihi, tužni zvuk. Vaša sesija je istekla, kaže, nevidljiv puk. Žele moj potpis, žele moje dane da popune prazne korporativne strane. Ne pitaju za dušu, ne pitaju za san, samo da li sam saglasan, da li sam produktivan. I tako stojim portir sopstvenih vrata, dok sistem meri vrednost mojih sati, mojih plata. I dok čekam vezu, dok muzika svira, sanjam o svetu gde još ima mira. I gde broj nije čovek, gde ime nije kod, gde se ne traži dozvola za ovaj moj hod. Potvrdi identitet, pritisni da. Sve što sam bio sad je šifra skrivena. Sve što sam voleo u oblak su stavili. Samo su naše duše, čini se, izostavili. Samo potvrdi, samo pritisni, samo ne stani, ništa ne pitaj.